Pozdrav ljudi, besni gamer ovde. Danas igramo Witness, tačnije nastavljamo da igramo od prošlog puta. Stigli smo do ovih zelenih monitora i trebamo, to je sad je zadatak, da dođemo do kraja tu, ali i da obuhvatimo sve ove crne tačkice. Bez njih ne možemo da pređemo. Znači, sad da vidimo kako bi mi to izveli. Da vidimo. Ne, tako. Probamo ovako. Da, to je to. Idemo dalje. Znači, uopšte ceo svrha igre je da ne može. Nađemo put, tačnije da napustimo ostrvo na kom se trenutno nalazimo. Ne. Bože. A da probamo ovako. Pa da. Da. A šta, evo, možda sada krenemo, znači, i odatle. I odatle mogu da biram. Ne. Da probamo odavde. Ne. I tako. Ne. Primao sam dosta poruku u vezi ove igrice, gde se mnogi žale da je relativno dosadna. E sad, ja kažem, možda jeste, mada i to čisto sumnjam, je dosadna kad se gleda, ali ova igrica uopšte nije dosadna jer zahteva razmišljenja. Znači, ja sad, ako nemate mozak, ako vam fali pameti, onda će možda da vam bude dosadna. To je istina, to je tačno. To je apsolutno tačno. Da probamo ovako. Pa da. Idemo dalje, posljednji monitor ove kategorije. Znači, imam tri mogućnosti. E, ajde sad. Ha! Lakše nego prvo bilo. Znači, završili smo kućicu. Sjećate se plavog monitora, tačnije ljubičastog iz prošlog klipa. Idemo dalje. Idemo kao ovim narandžastim drvećima. Tačnije, rozim. Znači, tu smo kod drveća. E, sada vidimo šta treba. Da dođem do kraja. Ne. Malo tu. Ne. A pa ovo je čista sreća, znači ovo. Ne. Kuku majko. Opa. Upalili smo. Idemo na sledeće. Šta bi? Sad će da nas šetaju malo duže. O, bože. Znači, kada... Jabuka! Znači, kad pogrešimo jedno ovo, gasi se monitor.
i moramo da, da resetujemo ovo. Tako da je to malo, e i to jeste dosadno, na primjer. To već jeste muka, joo. Ništa. Ne, ne. Ne bre, jao, bože. Ne, odustajem. Idemo dalje. Pošto nije bitan redosled, bitno je samo da upalimo sve monitore iz svih delova. Idem dole. Ali kako da siđem? Aha. Lepo, lepo. O! Kako? Aha. Znači sad imamo dupla. Dupla stvar. Stigli smo na neke veš mašine. Ili ne? Ne. Ovo ništa nema. Aha. Idemo do monitora da bi upalili. Op, op. E, ovo je već zanimljivo da se igra. Znači, dupla. Ne, ne. Tako. Sve teže i teže. Ne, ne. Probamo, da probamo, da probamo. Tako možda. Ili ovako. Da. Ovako. I zadnje sad. Koje mi se ni malo ne sviđa. Da, da, op, op. To je to. Upalili smo. Prosvetili smo kabel koji vodi opet isto. Aha. Ne. Da. Kako ćemo... Ne, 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 ne. Probamo... Da probamo, da probamo. Ovako možda? Da, da. Kabel je za svjetlo i... Aha. Ne možemo tu. Idemo dalje. Nikako, nikako. Imamo ovako. Tako, pa dole. Ne može. Tu. To je to. Druga. Ne može tako. Ne može ni ovako. Probamo opet dole. Tako. Tako, opa. Znači, ne može tako. Blokada je u pitanju. Probamo ovako možda. Pa da. I na kraju boba. Ovo se istopilo. Moramo ovako da ga gledamo. Sa rastopljenim teksturama. Ali ovo može, ovo je malo izbunjujuće. Da. Idemo. Ne možemo tu, moramo... Ne možemo i tu, možemo tu. Mislim da je to to. Upalili smo kabel koji vodi gde? Vodi
oko jezerceta, tačnije mora, okeana, izvinjavam se, i vodi do crvenih vrata. Opa. Koje trebamo da otvorimo. Ali to će biti u trećem delu klipa. Znači, to je za sledeći put, za treći deo. Pišite u komentare koju bi igricu sledeću mogu da snimam. I naravno, subscribe, like, share. Vidimo se u sledećem klipu.